dajemo našoj ćerki Ti dozvolu da igra u vašem timu. I veoma smo ponosni zbog toga, gospodine Arč. Glumci, Tija, glumci. Shvataš li da si se pretvarala da su ti ljudi tvoji roditelji? Vi mi nikad ne biste dali dozvolu. Naravno da ne. Fudbal jednostavno nije aktivnost koja ti dolikuje. Ti si kćer ambasadora, Tija. To ne smeš nikad zaboraviti. Kako bih mogla? Govorite mi to svaki dan od kad sam se rodila. U redu, siguran sam da razumeš naš stav. Stvar je gotova. Nećemo više pričati o tome. Baš čudno. To je tvoj posao, zar ne? Pričaš na svim jezicima sa ljudima širom galaksije, ali sa mnom nećeš ni reč. A ja sam sa tim ljudima, kako ih ti zoveš, pričala više nego sa tobom ikada. Tija, nisi ovde da se raspravljaš. Ovde si da slušaš. I molim te, nemoj da nastavljaš da nas porediš sa tim glumcima. U pravu si, majko. Previše je laskavo. Tija! Bar su u nečemu strastveni. Tija, dosta. Šta ti čekaš? Idem, gospodine. Smiri se, draga. Stela, ti ne razumeš. Bila sam srećna tamo, najzad sam igrala. Jednostavno moram da se vratim. Šta je bilo? A? Šarmantna mala bogatašica. U redu je sve dok me pušta da gledam moj show. Po mom mišljenju, Munje su favoriti sljedećeg galaktičkog fudbalskog kupa. U to nema sumnje. Činjenica je da Voren nikada nije igrao tako dobro. Ali ne smemo prerano zaboraviti Senke. Njihove prijateljske utakmice su neverovatne. A Kilijan? Kilijan? Nork, ti si takav šaljivđija. Oni čak ni fluks nemaju. Zašto da ne? Nekada su uspevali. Čekaj malo, o kojem timu mi ovde pričamo? Crvenim tigrovima Artegora Nexusa ili, kako se ono zvaše, Arčijev tim? Snežni klinci. Tako je. Koliko ja znam, ta dva tima još nisu igrala kvalifikacionu utakmicu. A ne znamo ni da li će. Veliki stadion na Kilijana je još uvek pod ledom. Sada se vraćamo našoj šarmantnoj Kelly Mystic, uživo iza Kilijana, da vidimo šta ona misli o ovome. Pa Kelly, ljudi na Kilijanu sigurno pričaju o ovoj utakmici, ni o čemu drugom, zar ne? Pa ne baš, Nork. Znaš, još od akilijanskog ledenog doba fudbal je nekako ispario iz misli ovdašnjih ljudi. Svejedno, ja sam u hramu ljubitelja fudbala planeta Kilijan i ne možete baš reći da mesto podrhtava. Postoji izvesna zabrinutost u vezi sa izborom stadiona. O čemu se radi, Kelly? Zaista, veliki stadion je još uvek pod ledom, ali Arč je obećao ligi da će uspeti da održi sutrašnju utakmicu. Ali ako pitamo kladioničare za mišljenje, utakmica je već gotova. Arč bi trebao da se zabrine. Njegov tim ima 90% šansi da izgubi. Dakle, Clem, Kola za grejanje su potpuno mrtva. Žao mi, Arč. moramo to da uradimo. Računam na tebe. Prestani da zadržavaš loptu. Kako vi kažete? Možeš li ti da dodaš nekome? Samo onome ko daje golove. Šta? Ti misliš da si ti dao gol? Ne mogu da verujem. Evo ih opet. Soba za sastanke. Za 2 minuta. Želim da vas podsjetim da ako izgubimo ovu utakmicu od crvenih tigrova, sve je gotovo. Ljudi samo čekaju da ja posrnem. Svako ko se osjeća ugroženim mojim povratkom bio bi oduševljen mojim porazom. I ne želim da im pružim to zadovoljstvo.
Želim da im pokažem da sam bio u pravu. Da im dokažem da ste sposobni da budete veliki igrači. Mi nećemo dobiti drugu priliku i iskreno ne vidim kako da dobijemo ovu utakmicu ako budemo igrali ovako. Ali da bi pobedili, morate da igrate zajedno, a ne jedan protiv drugog. Ali gospodine, nikada nećemo pobediti bez Tije. To je istina. Ona ima dah, mi nemamo. A sigurno ga nećemo ni steći. Nikada ništa nećete postići sa tim stavom. Morate mnogo da radite da pokrenete dah. On je duboko u svakome od vas. Da bi ga probudili, morat ćete uložiti najveće napore. To je zajednički napor. Eureka! Otkrio sam kako da uklonim sneg sa stadiona. Verujem da vam je Klemp upravo obezbedio treninge. Priđite malo. Teren je sada pokriven snegom, ali za par minuta bit će ravan i suv kao u stara vremena. Samo moram da upotrebim postojeće otvore sa RT 156 elastičnih vezova. Nisam baš sve shvatio. Nije važno, nastavi da spavaš. Klemp, bez tebe nikada ne bismo imali Akilijan stadion. Gospodine, pažljivo sam analizirao crvene tigrove tokom poslednjih par utakmica i mislim da sam našao slabost u njihovoj odbrani. Verujte mi, striče, ne pokušavam da vam preuzmem posao. Striče, u pravu si, Roket. Ako hoćeš da zakucaš glavom u zid, zovi ga stricom. Mikro, aj se misliš da možemo da pobedimo? Da, možemo. Moramo da pobedimo. Ili je sve gotovo? Čuli ste šta je Arch rekao. Ovo je naša jedina šansa. Siguran sam da imam to u sebi. Velika sudbina o kojoj sanjam će mi se desiti u fudbalu. Ne može se završiti ovde. Nema šanse. Šta ima? Nešto si meni pričao? Ne. Pričao sam zidovima. Da? Da li vas uznemiravam, gospodine? Ne, uđi, Roket. U stvari, hteo sam da razgovaram sa tobom. Stvarno? Da, dođi ovamo. Roket, imam utisak da se teško uklapaš u ovaj tim. Da li postoji problem? Ne, gospodine. Ali svi oni se odavno poznaju. Nije baš lako. A onda, pitam se da li su shvatili... Shvatili šta? Da sam vaš bratanac, gospodine. Ovde nisi moj bratanac, Roket. Samo si igrač, kao svi ostali. Naravno, gospodine. Pa, šta je to što si hteo da mi kažeš? Ništa, gospodine, baš ništa. Idem u krevet, umoran sam. Laku noć. Ulaziš? Na smrt si me preplašio. Vrata su bila širom otvorena. Pa? Uplašio si me. Zar ti moraš da ulaziš u svaku kuću na koju su vrata otvorena? Ne. Samo... Mislim... hteo sam da te pitam, da li se javila Tija? A zašto bi se meni javila? Pa zato što delite istu sobu.
Pa sam mislio... Mislio si da je delila svoje tajne sa mnom. Ti ja? Nikada nisam srela nekog toliko tajanstvenog. Osim možda tebe. Zaista ne vidim zašto je strašno pričati o sebi. Tija, jesi li sigurna da je zeleno dugme? Da. Laku noć, Tija. Laku noć, Stella. Šta vam je? Ne idemo na sahranu. Da, idemo. Na naš... Opustite se, to je samo fudbalska utakmica. Nije to bilo kakva utakmica, to je utakmica. Dame Simbaj, da nemate nešto za slabe noge, kremu ili tako nešto. Ne znam šta mi se dogodilo. Naravno, Tran. Naći ću ti nešto. I za mene, Dame. Isto za mene. Mene boli ruka. A mene boli glava. Gospodin Spoto je predstavnik lige za ovu utakmicu. On će da kontroliše da li je sve po pravilima Galaktičkog fudbalskog kupa. Znači, nema prepirke posle utakmice. Gospodo, imam da vam kažem samo jedno. Neka bolji tim pobedi. To će biti moj tim. Vidim da nisi izgubio svoj legendarni osjećaj za skromnost, Artegore. Skromnošću se ponose mediokriteti. Pa, dragi moji, izgleda da ova utakmica obećava. Neće nam biti dosadno. Hajde vas dvojica, rukujte se. Čuli ste šta sam rekla. Rukujte se. Izabrao sam vas zato što verujem u vas. Ne zaboravite to. U sve vas zajedno. Dajte sve od sebe. Apsolutno sve. Ne želim da zažalite ni za jednim minutom ovoga meča. U redu? Dosta priče. Teren nas čeka. Gospodine, mogu li da kažem nešto? Wow, on govori. Jeste li znali to? Da, Roket, kaži. Pa, samo... proveo sam nekoliko dana gledajući poslednjih nekoliko utakmica crvenih tigrova po više puta i uočio sam neke slabosti. Hej, Roket, da ne pokušavaš da mi ukradeš posao, ha? Ne, naravno da ne, gospodine. U pravu ste. Roket, šalio sam se. Hajde, slušamo te. Evo ovako. Mnogo golova protiv crvenih tigrova je postignuto sa visokim loptama sa sredine terena. Odbrana im je loša na sredini. Pa sam mislio da bismo mogli to da iskoristimo. Arč, druže moj, mislim da je ovaj mladić spreman da ti ukrade posao. Ne samo da govori, nego je time i ponosan. Pomalo kao vi. Udarac glavom ili ne, sve jedno ćemo da izgubimo. Bitna je minutaža. Ko zna, možda me uzme neki drugi tim. Ono što mi se sviđa kod tebe, Sined, je tvoj osjećaj za timski duh. Ne brini, May, jel okej? Biću uvek blizu tebe tokom utakmice. Upravo je to ono što me brine. Roket, Da, gospodine. izvoli. Šta je to? Kapitenska traka. Svakom timu treba kapiten, zar ne? Ajde, beži. Stigni svoje saigrače. Gospodine, mislite li da će moj otac biti na tribinama? Bitno je ono što je na terenu, a ne na tribinama. U pravu ste. Striče. A sada, vesti koje se šire galaksijom. Ako ste mislili da se neće desiti, prevarili ste se. Utakmica će se zaista odigrati na velikom stadiju Akilijan.
Igaj! Probudi se, Diran. Tvoj sin je upravo primio još jedan gol. Probudi me kad Ram postigne gol. Važi? Dajte više snage za ime sveta! Ovo nije prijateljska utakmica! Kako je? To! Više snage! Ne čudi me da gube. Nikako da dodaju loptu Meji. Nemoj tako glasno, draga. Čuće nas ljudi. Pa? Možda bi trebalo da odemo na stadion. To bi ih ohrabrilo. Svako ovde još uvek misli da je stadion uklet. Niko nije spreman da se vrati tamo. A i to ništa ne bi promenilo, znate. Mala još spava. Ne brini, svake noći je isto. Nikad nisam vidio da neko toliko spava. Šta to za Boga radiš? Pusti majstora da sredi ovo. Sjajan udarac, majstore! Ne mogu da verujem. Kao da ste zaboravili sve čemu smo vas Klemp i ja učili. Svi ti sati vežbanja. Sve te kombinacije koje smo ponovili milion puta. Morate da se probudite, inače možemo odmah da se oprostimo od galaktičkog fudbalskog kupa. A možda ga vi i ne zaslužujete. A što se tebe tiče, ako nastaviš da budeš sebičan... Šta ćete da uradite, a? Sklonite me sa terena i zamenite sa kim? Možda sa mnom. Tija! Ne mislite valjda da bih vas pustila da izgubite bez mene? A tvoji roditelji? Bolje da upozorimo njene roditelje. Možda još ima vremena da se nešto uradi.